Lepo vreme poslužilo je rukovodioce i učesnike drugog po redu međunarodnog kampa Basket Friends da uspešno završe prvu smenu u trajanju od 9 dana. Mladim nadama podršku su pružili sada već afirmisane imena srpske košarke, među kojima je i reprezentativac Stevan Jelovac. Došli smo ovde par naš košarkaša da podržimo ovaj kamp Basket Friends, da pomognemo Zlaji, ima mnogo dece, mi se već dugo poznajemo i mislim da ovaj kamp iz godine u godinu što više dece privlači i stvarno mi je čast da sam ovde i da uživam gledajući ove klince, tako smo i mi nekad kad smo bili klinci trenirali i to i ništa, želim sve najlepše i puno uspeha u daljoj karijeri. Pričali smo tu sa decom, svi su zadovoljni i to volili bi još da traje, brzo se to završi, to druženje traje samo 10 dana, tako da svi su prezadovoljni. Marko Jeremić, košarkaš kluba FMP iz Beograda, istakao je važnost ovog kampa u sticanju discipline i novih prijateljstava. Mnogo znači, samim tim druženje, aktivnosti od jutra, znači imaju sigurno 2-3 treninga preko dana, izbacuju vjerovatno mobilne telefone, što mnogo znači za ovaj uzrast i ovu decu. Tako da ovih 7 dana što ovde provedu mnogo će značiti u nastavku karijere ako će se baviti naravno ovim sportom. Nebitno da li će se baviti, da li neće, u životu će mnogo značiti ova prijateljstva sigurno. Sigurno su to jedna od najljepših iskustava i sigurno da se rado sećamo toga i možda steknemo neke prijatelje i upoznamo se s mnogo trenera od koga svako pokupi neko znanje. Svoje iskustvo sa mlađim generacijama podelio je i Aleksandar Vlahović, dodajući da sve uspešne košarkaške karijere počinju upravo na ovakvim kampovima. Sve prolazi u najboljem redu, da se deca na neki način i zabavljaju i druže, i dođu ovde da skupe neko potrebno košarkaške iskustvo, koje im je isto omogućeno radom sa izuzetno dobrim trenerima. Poznavajući sve njih, znam da će to da bude sve kako treba i da će deca da odu kući veoma zadovoljna i nadam se da će se sledećih godina, narednih nekih godina vraćati isto ovde. Svi smo mi, da kažem, tako nekako krenuli preko tih nekih kampova i druženja i onda sve to kasnije izraste u nešto više, a nadam se da će jednog dana, što da ne, da izađu neki novi reprezentativci ili reprezentativke, sve moguće. Prva smena međunarodnog Basket Friends kampa završena je takmičenjem u slobodnom bacanju i šutu za 3 poena, a budući asovi, pored tehničkih elemenata, naučili su i važne životne lekcije. Ovde mi se jako svidelo i upoznala sam puno novih prijatelja i koje ću uvek pamtiti. Volela bi dođu i sledeće godine da se ponovo nastavim družiti sa njima. Treninzi su mi bili jako dobri, uspjela sam dosta toga da naučim, kao i na takmičenju. I naučila sam da i ako izgubim ne treba da nastavimo dalje i da nikad ne odustajemo. Kako je izgledao vaš radni dan ovih nedelju dana? Pa imamo 2 treninga, jedan ujutro, jedan uveče i na kraju imamo ova takmičenja neka. Naučili smo da radimo ukršteni polazak, da pivotiramo. I radili smo onako 5 na 5 pa smo to vežbali isto svašta, tako da ono. Jeste upoznali puno novih drugara? Da! Novi krećemo!